Pozdrav ljudi, evo malo je mračno ovdje, evo me kod Patkica i kod Koka, tu ću da ih nahranim, evo ne znam kako se vidi, ja im tu sipam, oni će da dođu da jedu, evo su Patkice, vidite kolike su, sve su ovdje rasturili, ja ću da im sipam klopu, sad će oni da dođu, petao se sakrio. Ovdje da im sipamo, ovdje ima još. Evo su kokice. Vidite kako kljucaju iz ruke. Ajde, ajde. Gdje si, Peto? Opa, kljucnula je koka koku, hoće da se pokljucaju. Vidite kakvi su slatki. Gdje si kokot? Kokot? Lepa, evo je ova mala. Ajde da je dam. Ovako iz ruke, one vole da jedu. Evo ova velika. Sad će svi da dođu. Ali vole da me kljucnu za prst. Nemojte da mi čapkate ruke. Dođi ti mala. Ajde. Nisu sve tu, pola su tamo. Nego gdje mi je petao? Ajde da ga poteram vamo. Evo ga, tu je. Ajde. Ajde, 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 tamo, tamo, tamo. Da vidite koliko je veliki. Vidite koliko je velik. Vidite koliki je Zlatko. Dala sam mu ime Zlatko. Vidite koliko je veliki. Gdje si lepi? Pogledajte što je lep. Ima zlatna pera. I zato sam mu dala ime Zlatko. I nije čist amrok. Vidite. Nije čist amrok, nego ima ove žute, narandžaste boje, ima i plavo perje, tako da on, to je ono gaćavo pile koje je poraslo ovog velikog petla. Vidite kako je lep. Lepi, ajde da kljuckaš, ajde izađi da te ljudi vide. Vidite kako je gaćkav, ima na nogama. Evo ga, evo ga, izašao je. Patkice ga gledaju, inače patkice napadaju koke stalno. Vidimo šta on tu razgleda, sad će on tu da kljucka. Evo, patkica ga ćapila. Ljubomorne su patkice. Idem ja tamo. Opa! Vidite koliko je veliki. On je znači dostigao veličinu odrasle kokoške. Imaju skoro 5 mjeseci. A ostali su, vidite kako su slatki. Patkice! Hoće neko da jede? Hoće neko da jede? Ko će da jede? Evo sad će koke da dođu. One vole da mi kljuckaju iz ruke i to je to. One su toliko pitome, petao je plašljiv, a patkice su nepoverljive. Koke mi dođu u krilo, maze se, zaspu mi u krilu kad ih mazim. Mnogo su pametni. Evo vam ovdje. Evo ovaj tanjer im stavim. Gdje si, Zlatko? Zlajo? Šta radiš, Zlajo? Gledajte patkice. Patkice! Sad im je čudno, kamera izgleda im kao jedno veliko oko, evo kljucaju se koke. Kamera mi izgleda kao jedno veliko oko, a on tamo voli da legne u ćošak. Nem šta rade patkice. Patkice! Gdje ste patkice? A ove kljuckaju ovdje.
Paljkice, kako su se sad umusili svi. I petlić tamo. A ovdje imam dve koke kod vode. Gdje ste, malene? Ovo je najmanja. Ovo je mala koka. Ali voli da se mazi. Dođi. Dođi da te mazim. Ođi. Op, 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 op. Pade, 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 pade koka. Dođi, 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 dođi. Opa. Da mi ne padne. Ona voli da se mazi. Ona je jedna velika maza. Evo vidite, kad ih mazim, ona je onda tako zaspu. Ali je najmanja koka. Ču, ču, evo i ova druga hoće. Mazi, ajde da te spustim, ajde. Ajde, hoćeš sama da skoči se. Iđe ona gleda. Malenica. Op, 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 ajde, ajde. Kako su blesavi. Blesavci jedni. Vidite kakvi su, vidite petla. Evo ga petal. Koliko je on lep, pogledajte vi te boje. Prelepe boje. Od onog malog gaćavog pileta bio je najmanje pile. On je jedan veliki petal. On će sigurno do 4-5 kila imati, 100%. Kad je sad, sad ima znači 4,5 mjeseca, ovaj, skoro 5 mjeseci, on će imati baš dosta. Baš je veliki. Evo ga patak. Evo je patkica i oni samo nešto gledaju. Samo nešto gledamo. Šta gledamo? Vidite kako su blesavi. A ove koke ovdje čaprkaju. Nešto, kamera neće da izoštri zbog svetla. Ja sam upalila svetlo, ali ne vredi. Ali peto, zlaja nam je najlepši. Vidite kako je lep. Prelep je. Gdje si, zlajo? Puk, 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 ajde kukurikni malo. Zlatane, zlajo. Kako je lep i veliki. A ove ovdje kljuckaju. Ova je navalila vamo, ova je ovdje. Imam tamo još koje neće da dođu. Prelepi su, prelepi su. Ali znam da volite da gledate koki i patkice. A patkice su se totalno umusile. Znači one sad tu proučavaju šta ja to pričam. Gledaju, evo ga patak. Gleda, nije mu jasno kako ga snima kamera. A patkica gleda tamo nešto. Vidite kako su zbunjeni. Patkice! Patkice! To znači nisu domaće patke, to je kineska, azijska rasa pataka. Azijske tovne patke, kako ih zovu, ili ne mogu da se setim kako se zove naziv, ali nisu domaće. Ja sam se nadala da ću imati one patke što im su šarene, one domaće patke, kao divlje patke, ali ove ne, oni će ostati beli. A nešto im je čudno izraslo. Vidite kako im je perje čudro na krilima izraslo. Jako čudno. I ovaj, kod patka jedno krilo je ok izraslo, drugo nije. Ja ne znam šta je to. Da li su ovi, kad sam ja kupila od njih patkice, da li su im polomili krila ili nešto, šta je u pitanju, ne znam. Ako neko zna da li je to, vidite kako jedno krilo mu je normalno, jedno nije. Ali on kad raširi krila, pošto se dešavalo, videla sam ga kako maše krilima, krila su mu u redu, nego jednostavno tako perje izraslo, ne znam šta da radim s tim. Da li da im to perje odsečem pa da pustimo novo da izraste, nemam pojma. Da vidimo šta radi. Vidite kako je lep petao. Čučuruću, kukuriku, kukuriku, kukuriku. Vidite kako se biška. On ima božanstveno prelepo perje. On je mešavina, znači nekog petla i amroka.
Definitivno, znači nije čista amroka, ali eto. Ima te zlatne peruškice. Prelep je. Eto, ljudi, da okrenem vamo, da li ću se videti. Ovaj, videli ste koke. Ovaj, tako da, eto, to je današnji video. Vidimo se posle u live-u. Ne znam kada će izaći video. Juče je bio totalni haos. Nisu mi YouTube nešto ima neke bugove, nešto se dešava sa YouTube-om. Ali u svakom slučaju, ovaj, izaći će video danas, ja se nadam. Ljubim vas, pa se vidimo u live-u. Pozdrav! Vum!